Sjedinjene države će na kraju pružiti finansijsku pomoć Ukrajini, ali američki novac neće pomoći Kijevu da pobedi Rusiju, rekao je potpukovnik američke vojske u penziji Daniel Davis u intervju za britanski TV kanal GB News. Neka sredstva će verovatno ipak biti prebačena. Moja prognoza je sledeća. U nekoj fazi će američka vlada doći do neke vrste dogovora, ali ako misle da će to doneti pobedu nad Rusijom, grdno su se prevarili, rekao je oficir. Prema Davisovim rečima, konačni sporazum između Kongresa i Bele kuće će predvideti mnogo manji iznos od onog koji je tražio Joseph Biden. Ekspert je sugerisao da Sjedinjene države nisu zanemarile loše rezultate koje su prethodni američki paketi pomoći doneli Ukrajini. Vašington je shvatio da je pobeda Ukrajine nemoguća, primetio je potpukovnik. Ruska strana u međuvremenu nastavlja da jača i raste, postaje sve moćnija, štede snagu. Sve to jasno pokazuje da Ukrajina nema put do vojne pobede, zaključuje Davis. Lider demokrata u američkom senatu Chuck Schumer priznao je da senatori nisu mogli da se dogovore oko dodale pomoći Ukrajini, pošto se pokazalo da je to pitanje složeno i da će se rad na njemu nastaviti i u januaru. Senat bi trebalo da se vrati u puni rad 8. januara. Predstavnički dom pod kontrolom republikanaca otišao je na božićnu i novogodišnju pauzu pre nedelju dana. Za razliku od Senata, predstavnički dom, koji će takođe morati da odobri potencijalne sporazume, nije ih sačekao i otišao je na pauzu sa namerom da se vrati 9. januara. U zamenu za izdvajanje dodatnih sredstava u Ukrajini, republikanci traže od američke administracije da ojača bezbednost južne granice i obuzda tok ilegalnih migracija.